Ovog petka sa nama je Dušan Gajić. Slikom smo u Briselu. Poseta čelnika Evropske unije Turskoj trebalo je da bude početak otopljavanja odnosa Brisela i Ankare. Umesto toga pretvorila se u diplomatski skandal, a polemika oko načina na koji je tretirana predsednica Evropske komisije Ursula von der Leyen još uvek se ne stišava. Dušane, šta se zapravo desilo tokom sastanka čiji je domaćin bio turski predsednik Erdogan? Važan sastanak u važnom trenutku pretvorio se u priču o tri predsednika, dve stolice i jednoj sofi. Ono, međutim, što je izazvalo pravu lavinu negativnih komentara u medijima i na društvenim mrežama, desilo se na samom početku, u momentu kada vidimo turskog predsednika Erdogana kako u predsedničkoj palati u Ankari dočekuje predsednika Evropskog saveta Charlesa Michela i predsednicu Evropske komisije von der Leyen. Vidimo kako ulaze u sobu za sastanke, njih je troje, ali tamo su spremne samo dve stolice. Zatim na snimku vidimo predsednika Erdogana i Charlesa Michela kako sedaju u dve stolice, kratak trenutak oklevanja kod Ursule von der Leyen i zatim vidimo da je upućena da sedne na sofu malo podalje od dvojice predsednika. Taj moment u kojem Ursula von der Leyen shvata da za nju nema stolice je nešto što je izazvalo brojne negativne komentare i kritike, otvorilo pitanja da li je u pitanju namerna degradacija predsednice Evropske komisije od strane turskih vlasti ili je prosto u pitanju greška u protokolu, ko je za nju odgovoran, a posebno su kritike bile upućene na račun Charlesa Michela, za kojeg se stiče utisak da mirno sedi u svojoj stolici, ne obraćajući pažnju na situaciju u kojoj se našla predsednica Evropske komisije. Čelnici Evropske unije dočekani su svečano u predsedničkoj palati u Ankari. Na stolu važne teme za obe strane, ali u sobi za sastanke za tri predsednika spremne su samo dve stolice. Kamera beleži iznenađenje Ursule von der Leyen. Zatim vidimo Michela i Erdogana u stolicama i predsednicu Evropske komisije nešto dalje na kanapeu. Ovakvim rasporedom sedenja von der Leyen očito nije bila zadovoljna. Predsednica je odlučila da nastavi sastanak dajući prednost temama u odnosu na protokol. Ipak ona očekuje da institucija koja predstavlja bude tretirana adekvatno i zatražila od svog tima da u buduće preduzme neophodne mere kako se sličan incident ne bi ponovio. Po strogom tumačenju protokola greške nije bilo jer predsednik Evropskog saveta Michel se smatra šefom delegacije. U Ankari kažu da su Evropljani prihvatili raspored sedenja unapred. Oglasio se i bivši predsednik Evropske komisije Juncker, koji kaže da je tema preuveličena i da je on često sedeo na kanapeu. Ali snimci pokazuju da je na sličnim sastancima, bar sa turskim predsednikom, bio tretiran ravnopravno. U celoj priči za sada najgore prolazi Charles Michel, koji trpi oštre kritike za manjak solidarnosti sa svojom koleginicom. Posle turbulentnog perioda u odnosima Turske i Evropske unije, ovaj sastanak trebalo je da bude znak popravljanja odnosa i deeskalacije sa dve glavne teme na stolu. S jedne strane pitanje carinske unije, Evropske unije i Turske, koje je posebno bitno za Ankaru. S druge strane sporazum o migracijama i izbeglicama, koji je naravno vrlo važan za Evropsku uniju. Vidjet ćemo sada hoće li ovaj diplomatski incident na neki način ponovo pokvariti odnose. Bivši predsednik Evropske komisije Jean-Claude Juncker u svoje vreme govorio je da Evropska unija ima dva predsednika, od toga jednog viška. Mnogi će reći da Evropska unija sada ima važnije probleme i važnija posla od toga ko je gde sedeo na nekom sastanku, ali ova konfuzija oko liderstva i predstavljanja Evropske unije nekad ima i praktične posledice. Evropa je sada u Turskoj između ostalog želela da uputi i snažnu poruku Turskoj o potrebi poštovanja ženskih prava, prava žene. Umesto toga, ono što smo videli je slika dvojice muškaraca u stolicama i jedne žene skrajnute na sofi. Dušane, hvala ti. Bio je to naš Dušan Gajić koji se javio iz Brisela.